A ti znaš šta ja hoću? Dobro, sad ozbiljno. Hoću da znam ko mi je namestio Mileta. Zato što je bio peder. Ja to sve znam, ja sam to dobro proučila. A baš dobro. Mene sad zanimaju neke pikanterije. Ne sviđa mi se tvoj ton. Stvarno? Ja samo ovo radim zato što mi je žao čovjeka. Znam sve o tome.